Ćao svima, ja sam Milica Kalina, certifikovani personalni trener i bikini fitness takmičar. Za sav fitness, lifestyle i vlogerski sadržaj, subscribe-ite se na moj kanal i budite u toku. Ćao ljudi, dobrodošli na moj kanal. Ukoliko ste novi, opet ja, četvrtkom i nedeljom, kako sam zacrtala da ću objavljivati videe svake nedelje, 2 puta nedeljno je cilj. Pitala sam vas danas, što je danas nedelja, na Instagramu, na Instagram polu, da li ste više za vlogerski ili za informativni sadržaj. U ovom trenutku mogu vam reći da je izjednačeno 50-50%. Tako da odlučila sam da u ovom videu bit će kombinacija oba, tako da moći ćete da pogledate jedan trening od 35 minuta koji smatram da će koristiti svima koji, kao ja u posljednje vreme, ne stižu baš da postave trening kao prioritet, pa onda gledam da što kvalitetnije istreniram u što kraćem vremenskom roku. A takođe imam i vlogerski sadržaj, malo smeha, malo svega, tako da nadam se da ćete uživati i postavljam ovaj video za sat. Danas je onaj dan kad mi dođe da zapalim nešto. Danas je onaj dan kad vam ništa ne ide od ruke. Ustajem, shvatam da imam više obaveza nego što sam mislila, jer sam na neke od njih zaboravila. Zaboravljam punjač za telefon, vraćam se sa sve koferima i torbama. Ne znam gde sam parkirala auto. Da, za malo i da me zgazi neki deda tu na parkingu. Bože me sačuva. A da, i ovo. I kvaka isto. Bar je sunce napolju. I posle što se meni prave bore. Devojčice. Otići će rezervoar samo čekajući Tanju. Jel ja iz Batajnice treba da javim da siđeš? Ne razumem. Šta? Jel ja iz Batajnice treba počnem da javljam da siđeš? Ovo već što stela ti kažem. Nešto što treba da isključim kameru, jel? Ne. Treba to da odradim, ali brzo ću, samo što ću morati da kupim trepavice pre toga. Ma nisam. Znači ja u grob poći, ja neću znati istinu. Nego teatralnost. Ne budi sečeš taj deo. Ne učinilo ti se će to da uradim. Later. Bob Ross. Vidimo kost. Isus. Čuvaj ćebe. Jo, razmazala sam se. Joj, Tanja, rasplakala se. Tanja ne zna da se ponaša nikada. U banci isto, znači devojka sedne, krene da lupeta gluposti, bože me, sačuva. To je potpuno imalo smisla što sam ja pitala. Ti si došla, prvo si se nešto nalupetala, tek si onda pitala to što ima smisla. Neće te boleti. Samo da me ne boli. Neće boleti ništa, boleće mene kad budem Sad ćemo pitati. Ring, ring. Moja kuća živeo sam tu. U meni jesen je. Mada kaže svi da sad je proljeće. U meni tuga je. Jer si ti. Ko znam je. Moj lik
ova pesma kad naiđe dobra pesma, totalno me distraktuje. Završili smo trening koji je trajao 35 minuta. Kasnila sam, a nisam htjela da uplaćujem drugu teretanu, jer uzela sam produženi espresso i uzela sam proteinsku čokoladicu koju sam jela u Holandiji, Bearbells ili kako se čita. Ovo mi je omiljeni ukus, imaju u beloj čokoladi, slani kikiriki i caramel cashew. Ovo je kao indijski orah i karamel. Top je, tamo je prodaju u kao Maxiju, kao naše Maxiju, Albertenu. Još uvijek ne idem kući. Malo ću da procunjam tu po Novom Beogradu i onda spavanjac. Many hours later.